Pozdrav svima ljudi, evo nas u novom klipu na kanalu Srpski Gamer. Što ćemo nas tako raditi? Danas ćemo igrati onu igricu Stickman Army. I da, ovdje ubacuje moj novi intro. Biti na početku. I bit će neobičan, ali bit će smešan. Vidjet ćete i zašto. Napravit ću i outro. Posle naravno intro. Da vidimo kako ide, jeli, ova igrica. Naravno, ja sam već jednu gameplayu, ovo je epizod 2, šta ja znam. Ajde vidimo. Svi znamo već kako se radi u ovoj igrici. Čekajte da pojačam osvetljenost. Pošto sam trenutno na polju. Ok. Da smanjim ovu fucking muziku. I evo, idemo na level 2, loading. Imamo dosta para. Možemo da uzmemo ovu pušku, što je prebrutalno. Play, loading. Sad ću to nas loadinguje. I ajde da počnemo da igramo. Ja sam napolju na svežem vazduhu. Sad imam je prelepo vreme napolju. Ok, šta sad? Da biramo oružje. Uzet ću njemu ovo. I njemu ovo. Kako je sad previše OP. Ovo je bazuku, ovo je ovo, brate. Ovo je previše OP. Čekajte, napade nas sa ove strane. Koliko ljudi ovdje ima. To je stvarno puno. Brate, koliko ovdje ljudi. A znači ovdje ima začmanicu, ovdje ima ovo. To je neče. Ovdje možemo da se riperujemo. Na pritisak na ovo ovdje dugme. A naravno mi to nećemo. Uzem i njemu bazuku. Da, uzet ću bazuku. Definitivno. Ajde, svi pucati sada. Ovo izgleda prebrutalno. Ova igrica je previše zarazna. Ja sam skinuo, ja sam otkrio, jedan drugi youtuber nije. Znači, instalirate prebrutalno. Pogledajte ovo, vrate. I Victory. Ladno je ljudi Victory. Ok, ajde da izgledamo. Ajde izađemo na sljedeći nivo. Imamo 80.000 opa. Ovo me nervira. A ne, moj bre, beži. Izvinite što sam nešto. Šta možemo da uzmemo? Možemo kupimo ovo. Možemo kupimo ovo. Ovo. I potrošili smo sve pare. Yes. Ko želi da potroši sve pare? Ajde da počnemo. A nekoga ću ubiti posle klipa. Ujebote što ovdje imamo oružja. Za njega. Promenimo u ovu pušku. Opa. Ajde, pucajte na to. Pucajte bre ove likove. Halo bre. Prebrutalno. I to misli da je beskonačno. Da, sva oružja su beskonačna. Super. Yes. Što to mi fali? Vjerojatno će biti malo duži, pa neće biti muzike u pozadini. To jest u Action Directoru ne može veće fajlove da napravi. Tako da jako mi je žao neće biti ono muzike prebrutalno u pozadini. Koji ću ostati za 50 subscribera tu muziku da vi koristite u vašim klipovima, ako vam se sviđa, naravno, nemojte koristiti ako vam se ne sviđa. Brate, raket, izgubili smo. I ljudi,